Gospodine Pančić, uvek je, kažu treneri, prva utakmica navodno najteža. Vi ste najavili da je Bor ozbiljna ekipa, međutim, bilo je dovoljno u drugom poluvremenu 15 minuta vaše igre i da problem bude rešen. Pa ja ne mogu da kažem da nije ozbiljna ekipa, jeste ozbiljna ekipa. Mislim da doveli su takvi igrači kako su imali okruženje, to je to. Međutim, ja sam verovao u ovom roku da će igrati mnogo bolje. Međutim, otišlo je to što sam ja pričao. Odišao je u vodu pred odmah početak utakmice, sam im dokazao da neće biti kako treba. I tako je bilo. Ali ja kažem, prva utakmica, ajde, bacim se Kučić u vodu. Ja ne kažem tako, ja verujem samo u rad i ono što se može postići na kraju. Mislim da ovog puta nisu opravdale moje očekivanje i one same svoja. Normalno je publika može zadovoljna sa pobedom, ali potom, potom, svaka im čast na pobedi, teška je utakmica bila. Šta one mogu da rade dalje, vidjet ćemo. Sve znaju šta treba da rade, znaju koliko su greške napravile, svaka zna sebe da analizira i da kaže šta je. Međutim, da nismo u formi, nismo. Dobro, prva utakmica. Čestitam. Hvala.